Pošto gledalci ove emisije Reč više, ja sam Vanja Bulić, uvijek vam kažem dobar dan, dobro jutro, dobro večer, ne znam u kojem delu sveta gledate, pa da ne ispadne ovaj, ne razaznaje vreme dana ili noći, je li tako? Moj gost Marko Živić, glumac. Marko, ti si režiser? Sve sam. Da. Ja želim da kažem ovaj, i doviđenja, a to je valjda isto koja god je vremenska zona. A, to je odlično, pa kažeš doviđenja. Ili ovo, pošto gledalci zdravo, to si, onda nije si to, je. Zdravo, zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo, Vanja, mnogo ali mi je moram, drago, gledao, drago mi je da sam tu. Gledao sam tvoj, ovaj, tvoj prvenac, rediteljski u Velikom pozorištu, je li tako? Da. Kakav je to osjećaj sad, reditelj? Prvo, su te mnogo nagovarali ili si to ti dugo i razmišljao da budeš na dalje reditelj? Nisam puno razmišljao, ja spadam u grupu glumaca koji tako voliš da se predaš rediteljima? Pomažu rediteljima u rešenjima. Ozbiljno? Da, ja sam takav. Izvini, znaš što je tako Željko Obradović, kada znali su da će biti veliki trener, je uvek u time-outima više pričao od reditelja? Moram ti reći jednu vrlo zanimljivu stvar. Juče sedim sa prijateljima i pominjam Željka Obradovića, koji je ponovo potpisao to. Jedan veliki, važan ugovor sa Fenerbahčom, koga je zapravo doveo u Final Four. Da. I to je recimo istorijski uspjeh tog kluba. I baš pominju neki basketaši njega i kažu neverovatno koliko je veliki ugovor potpisao i koliko je to odavno zaslužio. Banja, hvala ti na poređenju sa Željkom. Daj Bože da ja potpišem desetinu tog ugovora i da sa se... svojim pozorištem. Sa svojim pozorištem. Da se, da, i da se bavim. Ne, da, ja spadam u... Da, ja sam tip koji kad radim pokušavam da mislim i o celini, ne samo naravno o svom delu. Nisi jedan glumaca koji pojedu ove ostale. Čujem da su to za Batu Stojkovića imali su muku s njim. Pa, znaš šta, ja sam Batu poznao, nismo igrali. Ali muka sam na sceni bila sam. Da, pa kažu da nije dozvoljavao da mlad glumac prođe ispred njega na sceni. Ne znam, ja shvatam pozorištem jednim zajedničkim činom. I to je, što je partner bolji, ti si bolji. I to je shvataš je život, što je najbitnije. Ja mislim da, nikako da nađem partnera koji je život, koji je bolji od mene. Ne, šalim se. Da, ali da, i onda sam ja spletom okolnosti, pošto ja taj, postoje glumci sjajni realizatori i postoje glumci koji su i autori. Da. I ja nekako spadam u tu grupu ljudi koji više razmišljaju o celini i ne samo o svom delu. I onda sam nekako spletom okolnosti je došlo do toga da ja izrežiram tu predstavu, koja je Rulet ples Aleksandra Jugovića. Ja pa Aleksandra Jugovića, našeg pisca, znam relativno dobro. A čovjek koji se bavi politikom, poslanik je onaj. Da, on je Vukovo dete iz SPO-a je i verovatno od Vuka Draškovića. Onda ne liči na Vuka. I ne liči na Vuka, malo zbog kose. I onda tako, Vanja, spletom okolnosti mi stigramo do te ideje da ja sedem sa druge strane. Kakav je osjećaj? Pa moram ti reći iskreno, kad se završio ceo proces, ja sam imao samo jedan cilj u svojoj glavi, pored toga da ispričamo jednu melodramsku priču, jer je to jedan žan koji mene inače u životu zanima. Imao sam osjećaj, zadatak samo u glavi mi je bilo da glumci mi se smeju na prvoj probi i na posljednjoj. I da uživaju svemu tome. I uspeo sam. Da se smeju tebi ili ove... Smeju se i meni i procesu, ali je moj zadatak bio kao jednog dobrog trenera da formiram i da držim tim. A publika uživa, to je najvažnije. To uživa se... publika i znaš šta je još jedna stvar, a kad se desila premijera, kao onako kad ti dete krene na fakultet. Gotovo, više nemaš nikakvu kontrolu nad njim. Više, i ja sam obilazio par puta predstavu i onda u stvari shvatim... Jesi ono si ishodljivo ulaziš? Da, pa ne, oni me znaju da sam tu i onda shvatim u stvari da je to mene najviše nerviralo kad sam glumac. Da, reditelj, reditelj. Tu nešto dolazi pa gleda, pa kao nisi nešto bio. I onda sam rekao, Marko, to više nije tvoje. To je sad njihovo, ovaj, i lepo je. Lepo je, lepo iskustvo, očigledno je dobar rezultat. A šta vi se čovjek istroši u tome ili dok radi glumač? Pa kako da ti kažem, dobro je pitanje. Ja sam čovjek koji uvijek daje svoj maksimum i u jednoj i drugoj priči. Ja se uvijek potrošim. Da, znam. Ovdje sam se dosta potrošio. U stvari, ovdje smo tražili... Lepo je kad imaš mogućnosti i taj materijal da stvarno kopkaš po nekim istinama koje su to melodramske, koje su istinite. Pozorište jedino ne smije da bude dosadno. Kao ni knjiga, kao ni bilo što. To je prvi i osnovni zadatak. Jer ako je to dosadno, a drugi je zadatak da ima istinu. Ako pogodiš bar, jedan divan reditelj stari mi je rekao, znaš Marko, kad režiraš predstavu, ako postoje dve scene koje ti voliš, ta predstava je uspela. Da. U ovoj predstavi, od ne znam, ima malo više scena. 16 scena ima jedno bar pet koje ja volim lično i kojima bi volio da glumim. I aha, to je onda meni dokaz. Znači, ja tako, Vanja, i poslove gledam. Ja gledam poslove, ja sam ljubomoran na dobre poslove ako nisam u toj priči. Da, da. Ne zato kako je neki kolega uradio, nego baš bih volio da glumim u tom nekom filmu. I ima jedno par filmova koje bih volio da sam glumio, a nisam. Zato što je... Recimo u Kumu. Da, recimo Pacina sam. Ima dobra priča za Pacina. Pacina. Da, ima dobra priča za Pacina. Ja sam igrao u par tih italijanskih produkcija, u stvari u više, čak i imam, pretom okolnici, u Rai Uno, neko kao svog menadžera.
ali to nije ni važno. Pošto ja kao taj italijanski tip, ja sam tad igrao u jednom filmu italijanskom, moj partner je bio jedna dobra italijanska veličina koja je recimo od Durango nekog Pecedusa. Da li je žensko, znači muško je rodno. I bio je vrlo skeptičan kad sam ja trebao da igram, pošto je to dosta velika uloga bila. Ja sam neki kao neki ovaj kriminalac koji je dupli igra i za policiju igrao i on je taj policajac. I par scena mi imamo, više od par, ja naravno igram na engleskom. On inače sve nahuju. Zašto je dobra priča o njemu? Na kraju mi se s prijateljima i postanemo dobri prijatelji, čak sam ga ja u Rimu i obišao. I on mi kaže, imaš pogled Al Pacina? Ja kažem, hvala. Ne, kaže, ja kaže, Pacina dobro poznajem. Ja rekao, blago vama, kad ste imali tu sreću. Ne, kaže, nisi mi pogrešno si me razumeo. Ja Pacina poznajem bolje nego svoju ženu. Ja ga nahujem već 20 godina u Italiji. On je glas Pacina u Italiji. Jer oni sve nahuju. Kaže, gledao sam Pacina više nego svoju ženu u ovih 20 godina. Pa vero. Tako da je onda, rekao, jer sam ja mislio da se poznaju, a u stvari samo se poznaju preko nahovanja. Ali ova predstava, nećemo zamorati gledati svoje ime, ima toliko nekih živih rešenja, onih brzih ulazaka, izlazaka, tačno kakav si ti u životu. Kakav si bio dok si vodio i šou svoj na Fox? Ja mislim, Vanja, da mi mnogo brzo živimo i da pozorište je dosta staromodno. Mislim da pozorište treba da... Pozorište nije ono stati pa... Pa može i tako, ali to dosadno. Onda možda žmuriš, onda je to radio drama. Onda je radio drama. Da, ima velikih... Nažalost, pozorište sad se vodi na... Meni je drago kad mi kažu za tu predstavu da su glumci sjajni. I to jeste deo rediteljskog zadatka. Da izvuče, prvo da napravi dobar casting, pa je da izvuče od njih maksimum. Od njih maksimum, znaš. Jer ti sad, mi sve neke dobre, važne filmove ili neke pozorišne predstave, ja sam imao prilike da u Sloveniji gledam predstave, da u regionu. Ja se trudim da odem da čapnem gdje god mogu. Ne zato, i naravno gledao sam mnogo gorih predstava nego što mi imamo, ali i na lošem se uči, jel? Naravno. Mislim da čovjek danas nema vremena da provodi vreme u gubljenju vremena. I zato je... ta predstava u nameri da bude... Bora Dugić je, recimo, zanimljivo. To je dobra priča za tu predstavu. Bora Dugić je prijatelj Aleksandra Jugovića i mi smo svi dosta... Bora Dugić, da, Bora Dugić, naravno, ono... I on je potpuno doneo muziku koja ne pripada toj predstavi. Ali funkcioniš? Ali vidi, ne ovo što si ti čuo. Dobro. I ja, Bora je donao neke frule i ja gledam i kažem, Boro, ovo nije ta priča. Meni ne treba Južna Srbija. Ili Srbija, meni treba New York. Kažu, šta? Rekao, New York. Ljut. Rekao, kako sad odbiti, kako reći Bori Dugiću nešto? Ipak sam ja na poziciji da odlučujem. Ba, to je naravno, takva raspodela znak. Ali ovo je priča fantastična, ovo Bori Dugiću. I on kaže, čekaj, pa da li ti je melodija dobra? Pa rekao, da, ali instrument nije dobar. I on kaže, okej, daj mi dva dana. Rekao, okej. I za dva dana, Vanja, on donese ono što je potpuno van njegovog habitusa. Sa istom melodijom, sa drugačijim aranžmanima, sa Slobom i radio, on napravi New York. I ja sam rekao, Boro, i on je meni rekao, kaže, vidi, sine, mnogo sam te mrzeo, nisam ti verovao. I ja rekao, znam. Rekao, Boro, izvini, ja nisam mogao ono da pustim, ali ti vidiš koji je to iskorak. Njegov sin, inače, Bore Dugića, je sjajan muzički producent u New Yorku, baš radi. I on mu kaže, poslaću sinu. I on je to potvrdio da je to jedan dobar vibe onoga što smo mi hteli. I dobro je da i Bora Dugić, jedan čovjek koji je imao ima stvarno veoma važnu svetsku slavu. Ne samo muzički, nego umetnik. Jeste, velik. I on je shvatio, kaže, nešto sam sine naučio. Rekao, Boro, častni ručak. Dobro. A jesi ti mislio da ćeš biti glumac kad si bio klinac? Jesi bio ono, evo sad će nama Marko pa te popu na stolicu da ti deklamuješ? Ili si bio... Nisam bio, bio sam... Ti si proiz umetničke porodice, tvoj otac je slikar. Moj otac je slikar, on je bio magister arhitekture i slikar. Sestra mi je završila književnost, objavila 4-5 zbirki pesama i radi u lekturi i korekturi i spada u jednu od, možda pet, to sam jako ponosan, pet naših važnih ljudi koji se bave pravopisom i našim jezikom. Reći ime i prezime. Da, Nevena Čović, ona je sad u Službenom glasniku, ona je važna figura, ceo taj tim Službenog glasnika trenutno radi jako, jako, jako važne i dobre poslove.
I tako da negde jesam, a ovaj ali nisam bio taj klinac koga su terali da recituje. A kako se to javilo u tebe? Pa ja spletom okolnosti, ja sam recimo i dan danas recimo ja dosta volim da budem sam. Znaš, ja sam se kao klinac sam kako igrao, to znaš. Da, da, sam igrao. A si izmišljao igre zbog toga? Sve sam, da. I onda sam nekako, šta se desi? Mi porodično, ja sam imao tad 12 godina, moja sestra isto završila tu srednju muzičku školu i ona napravi Vanja dve neke kompozicije koje ja otpevam. I mi pošaljemo tadašnji Zagreb na festival jugoslovenskog dečijeg konkursa pesme. Dobro. I od 300, ne znam koliko radova, naše dve uđu, njene obe pesme, uđu u finalnih 12. Što je bio, ono, to je vratno neverovatan uspeh, zato što iz nekog Kruševca, ja se sjećam, i sedam u voz porodično, idem u Zagreb. Gde pile se, čoveče, već gde? Pile se već, u Čičevcu se već pile kolje, vadi. A poenta priče je da u dvorani za neke mlađe gledalce koji danas i ne znaju Vatoslav Visinski, to je njihov sada centar, jel? Program je vodio Oliver Mlakar i bio je onako veliki festival i mi dobijemo prvu nagradu. Ozbiljno? Da. Čekaj, ti si potpisnik? Ja sam pevao. Prvo sam, rekli su mi po propozicijama festivala, mogu da Marko Orešković, neki hor je bio iza. Mislim, onako, baš veliki dečji festival. I ja sam trebao da pevam jednu pesmu. I onda kad su mene Silvije Glonjević, dirigent, i Oliver Mlakar, velika imena, kad su oni mene čuli kako ja pevam tu jednu pesmu, onda su rekli, ja što treba pevamo dve? Ja sam nastupao sa obe pesme. Bio si konkurencija sam sebi u stvari posto. Da, posto sam konkurencija sam sebi. To je veći problem onda. I da, i zanimljivo je, to Lisinski ne zna koliko ima 2000 ljudi, to je recimo bio moj prvi javni nastup. I ja se sjećam i znamo da smo pobedili. I postoje neki veliki zvučnici i sad ja ovako gledam. Moji su snimali tad na malom kasetofonu. Da, ceo, da, snimali ceo, to ono... Da, da, ne može, znaš, nismo. Ja sam čak sad, skoro sam gostovao u Kerempuhu i sa Vinkom Brešanom sam gostovao na radio televiziji, odnosno Hrvatskoj televiziji. I tražio sam da probaju da mi nađu taj snimak, pošto to televizija naravno tadašnja snimala. I obećali su mi da će naći taj snimak jer bi volao to da imam. Eto, to je moj prvi veliki nastup. A dobro, kakav je to, je li ti tada imao, osjetio to šta znači publika? Ta magija, pa verovatno, magija sa scenom, možda toga nisi svestan. Nisam bio verovatno tad svestan, nisam možda ni sad, ali sam shvatio, ja sam govorio u jednom dobrom intervju kad su pitali da li bi volao da bude, šta bi radio kad bi bio nevidljiv. to je dobro pitanje. I to je dobro pitanje, ja bih rekao da bi bio duboko nesrećan. Jer mislim da sve javne ličnosti u nama, u životima, u porivu stoji da budemo vidljivi. Dobro. I onda, ili bar primećeni. Ili bar primećeni. Znaš, i onda, a ti si naravno, ja kažem kad sam ja to kao gluma, pa krećeš, pa sve, i onda kad se pojavljaš tako na tim nekim događajima, i onda te prvo nerviraš što nikog ne zanimaš. Niko te ne slika, druge slike, a ti sediš ko budala, stojiš. Dobro. E, onda kreću da te slikaju i onda ti raste samopouzdanje. Onda počne ti smeta što te slikaju. E, a to je treća faza. To je treća faza. Jesi ušao u nju? Jesam. Ozbiljno? Jesam. Pa, a čekaj da to nije onda, da nije prerano, da je malo potrebno. Da nije malo prerano. Pa moguće da jeste, ali nekako... možda ponovo ulazim u onu fazu kad sam bio mali da se igram sam. I zato je možda ta igra sa režijom jeste bila deo mog pokušaja. Divno je kad moraš da odgovaraš na pitanje na koje ne znaš odgovore. ali to znaš, ali oni ti veruju sve ovi. Zato što ti je Marko Živić. Da, ne, verovali su mi zato što sam bio fair prema njima. Sad mi kažeš šta su tvoje misli da ćeš biti? Pa ja kad sam upisao glumu u Novom Sadu, pošto u Beogradu, ja sam prvo pokušao sa 18 godina, pa sam u Beogradu pao, pa sam otišao u vojsku, pa sam upisao novinarstvo. I studirao 3 godine novinarstva. Ozbiljno? Politička nauka? Da. I onda sam, spletom okolnosti, otišao u Novi Sad. Kao, ajde, glum, ajde, ponovo. I drugar koji me odveo tamo, ja sam upisao, on je pao. I to je dobra priča iza Radeta Markovića, našeg primjera. On je bio profesor. I uži krug se završavaju. Obično je to tako. Deca prvo polože u Novom Sadu, pa ko padne, svakako se prijavljaju za Beograd. I ja sam bio prijavljen za Beograd i mene uži krug, ovo ono, i zadnji ispit, i on meni kaže dobro, pred komisijom. Velike su šanse da budeš primljen. Imam jedno pitanje za tebe, da mi obećaš nešto. Da li možeš da mi obećaš da se nećeš prijaviti u Beogradu na prijem? Jesi se prijavio za prijem? Rekao da. Da li možeš da mi obećaš? Ja kažem ne. Kažem, moram, ako ne mogu da mu obećam, zato što verovatno se pojaviti. Ne znam šta će se dogoditi preko noći. Tako je. U nedelju Vanja se završava spisak, a u ponedeljak je polažen u Beogradu. I meni javi da sam primljen. I ja nisam izašao u Beogradu. Rade Marković je bio šmeker. Primio me bez obzira na sve. Ozbiljno? Da, i on se je rekao, jel ti si takav bio? E, onda ja ne izlazim u Beogradu.
Elem, zašto? Prva reakcija mojih roditelja kad sam upisao moje majke je bila kako ću sine sad ti šalje hranu u Novi Sad. Tako da, kao Beograd je, Beograd je bliži. Kao sad, kako ćemo to? A i to slanje hrane ima zanimljiv fenomen. Ja kad razmišljam zašto majke šalju hranu deci, mislim, krastavci ima da se kupi u Beogradu. A znaš zašto je to? Ja sam razmišljao majke mi. Zato što je to veza sa decom i dalje. Pa ja, kako da nije? Znaš, to je jedino kao da si ti... Opet i dalje, deo ti si nešto, sebe, tako, deo nešto sebe. Si, ti si vezan sa detetom, iako pa taj krastavac možda kupiš ovo. Ovo je mama spremala. Tako je, a ti opet razmišljaš da ovo je stiglo od kuće. I zato moji, nisu oni, podržavali su me. Ja sam kao klinac igrao u Domu omladine, u tom nekom Kruševcu. Prvih honorara sam zaradio glumački sa nekih svojih, eto, 30 godina. A nemo ovako da nabrijemo sve ljudi koji su iz Kruševca glumci. No, to je neverovatno. Vi ste ovaj, vi biste jedno pozorište mogli da imate sad ovaj, samo glumac. Sad sam ja pričao sa upravnikom Kruševčanog pozorišta koji je moj i prijatelj, rekao daj da napravimo jednu predstavu dole. Kruševčanu, Beogradu. Beogradu. Jer to je stvarno neverovatna plejada i preminulih, i da, starijih, da. I današnjih, onako, dosta. Ja mislim da je čak najveći. Ali se držite među svojom ili? Pa dosta da. Mislim, ja mislim da namenska druženja treba da se organizuju, znate, znaš ono ko što ima ono veče ličana. Ili da, da. Ja mislim da bi tako trebalo da se pravi. Neko mora to da uzme da izorganizuje. I onda se očekuje od nas napor, samo da malo dođem. I ja sam sad baš insistirao dole na pozorištu da daj da se, mislim, mi da samo nas 15-ak na nogama izađe. Da? Pa ja mislim da je pozorište najbolja reklama za grad, kao što je film najbolja i najjeftinija reklama za državu. Da, znaš, i onda je, ja sam stalno govorio u Kruševcu da se napravi festival koji bi se recimo zvao Enter. Imamo Exit u Novom Sadu, što ne bi imali Enter u Kruševcu. Da se napravi i nijedna politička garnitura, ni prethodna, ni sadašnja ne razume da onog trenutka ako ti daš iz opštine 100 dinara, da će onaj što prodaje kokice tu imati vajdu. A da ne kažem... da je ostane. A da ne kažem da ono... Hotel gde će spavati, kafane u koje će biti... Cirkulacija ljudi, znaš... Novine, priče. Novine, priča i tako dalje. Ali nekako... Sad mi kaže, te tri godine novinarstva, su ti one značile nešto ili valjale u glumi? Valjale su ti sigurno kad se bavio voditeljski poslom. To je sigurno, jer danas je voditelj novinar, u stvari, ili tako? Pa da. U stvari, više nisi spiker koji čita ono što ti je napisao. Tako je, nego si neki... Pa jeste, Vanja, zato što... to je prvo dobar fakultet. Politička nakon. Ja mislim da je to dobar fakultet. Ozbiljna fakultet. Sa odbiljnim predavačima. Mnogo sam napredovao u smislu opšte neke kulture, nekih širina, naš, pogotovo i sociologije. To sigurno ne bi pročito da si studirao samo? Ne, samo ne, odbako... ne, sigurno ne. Sa profesorom Čupićem sam recimo provodio sate i sate da. Rasprava. I to dobrih, sa divnim čovekom? Dobrih rasprava, kvalitetnim, inteligentnim čovekom. Onako, to je jedan od primera, jel? Tako da, meni dan danas Keva ne može da prežali što nisam završio političke nauke, jer mi je, pa sine, ostalo ti je samo 12 ispita. Rekao, to majka samo je. A neke majke kažu šta ćeš da radiš pre podne kad upišeš taj fakultet. To, ono rekao, ja mislim da si političan. Da su političan, da, šta će da. Ali mi je pomoglo, u širinama, pomoglo mi je u širinama. Inače, meni je samo žao što nisam imao dovoljno snage, verovatno, istrpljenja da... Ne samo to da završim, nego recimo mene psihologija od početka zanimala, sam pao taj ispit, taj prijemni. Jer sam hteo da upišem psihologiju zbog jedne devojke koja mi se mnogo sviđala, pa sam se zajedno s njom spremao. Pa si to psihološki da obradiš. Nisam tu prošao, nisam položio ispit. Ja nisam prijemni položio. Tako da je psihologija dosta loše uticala na mene. Dobro, pazi, psihologiju je Srđan Dragović završio, ima neke veze. Ti sad reditelj, ali a nisi završio režiju. Grobari smo obojice, sad smo gledali Partizana protiv Lučana, tako da to je, molim lepo. Molim samo da se zna. Samo da se idemo, zna. Ko je gde? Idemo ovaj dalje. Kad si krenuo, u stvari volio bih da se vratim na Radeta Markovića. Kako je to iskustvo? Rade je bio jedan čovjek koji je tad u tim godinama, on je već tad imao ozbiljne godine života, izrele naravno glumačke godine, ogromne karijere, bio jedan strašno dobar savjetnik. Savjetnik. To bi upotrebio, taj izraz. Da, taj. Ne mogu da kažem profesor, jer gluma je jedna, razvijenje glumca je, odnosno umetnika, jeste... Usmeravanje, jel? Tako je. Da, to je pojedinačna stvar. To je stvar, jedan, izostavit ćemo mu ime, ali kada ga je čerka pitala da li je mogu da joj pomogne, inače je glumac, da upiše akademiju, on je rekao, čerko, ja to mogu da ti pomognem, ali na sceni ne mogu da ti pomognem. Da. I to je, Rade Marković je bio dovoljno mudar. E to Marko Nikolić možda? Ne, Rade Marković je bio da, jeste, to je on rekao. I zato to je fenomenalno. To je fenomenalno tačno.
I zato glumac svakako treba da se razvija. E, Rade je to znao. A moram da kažem da neke to kolege nisu razumeli. Tu vrstu savjetodavstva. Pa što mi se ne poklanjaju dovoljno pažnje? Pa, ili su očekivali da im nešto pokazuje kako se... Tu nema kako se glumi. On je govorio šta, a ne kako. Da, i što je dobro, Vanja. To je dobro. Mnogi profesori pokazuju kako, a to nije dobro. Jer da postoje samo jedna vrsta glumca, onda ne bi trebali da postoje drugi. Da, naravno. Svako je peča za sebe. Ako bih stavio svakog u kalup. Ne može. I tako to kad se počne, prve uloge, jel čovjek smatra odmah bit će ono veliki glumac, a budi iskren sad, pošto si već imao iskustva nekih drugih, jer ti si relativno onda kasno ušao u taj posao. Kako ne? Pošto danas idu neki posle drugog gimnazija, tako? Da, izbjegavaju da primaju to, ali što je rano. Ja moram da ti ispričam jednu super priču na tu temu. Ja sam krenuo da tamo radim, pa sam krenuo da igram u Kruševačkom pozorištu, dosta putovao Novi Sad, Kruševac i tako dalje, i odigrao Don Joanu s Ganavelom. Recimo, to je da kažemo, ako postoje neke velike uloge koje čovjek može da priželjkuje u životu, jedna je od tih. Dobio neke nagrade, dosta dobre na nekim našim festivalima, Kruševačko pozorište, sve ok. Dođem u Beograd, završio akademiju, nemam posla. Ne zove me niko. Sedim, a te sam se priče setio kad sam išao da igram maratonce na Terazijama i sedim na onom trgu Marksa i Engelsa, tadašnjem, sada je trg Nikole Pašića. I razmišljam šta sad ja da radim. Ima 100 dinara u džepu. Nije tolika frka. Ali šta će? Treba se ostvarim za ovo čime sam se bavio. Što sam učio? Dobiti ozbiljnih nagrada. Ne znam, u Jagodini, mlad glumac u Zaječaru, najbolji gluma, ono, na tad sterilno, znači, tri nagrade su bile to zganarela. Igrali u atelje, u ovacije, stand-up ovations za mene i tog jednog kolegu koji je sad u Francuskoj. I odem do Buhe i vidim Milana Karadžića koji je režirao tadašnjeg Zganarela u Kruševcu, a sad radi u Cara Troja na Kozije uši u Buhi. Ej, šta radiš sad? Pa rekao, ništa. Imam ulogu za tebe. O, sjajno. Da igram ovcu. Ja kažem, Milane, molim. Kažem, ne, ovca i dečak. To ti je super, šta malo? Ja tad već imam 25 godina. Ja pristajem da igram ovcu. Šta ću? Ovcu i neko kao dečaka. Mašano. I to što je paradoks, to odbiju neki glumci koji danas ništa ne rade, ali kao, daj. I ja, Vanja, krenem da igram posle Zganarela ovcu. A moje jedino pravilo koje ja mislim u životu treba, ono, mislim, ja bar tako se vodim. A navešću još jedan primjer. Mislim da kretanje donosi pokretanje. Naravno. Znaš, mali koraci... To je prethode velikom koraku. Velikom koraku. Recimo, kad sam radio, postoji neka, pošto sam mnogo crtanih filmova radio, sinhronizacija, i pozove mene dečko koji radi izvesno malo kraljevstvo za neku privatnu malu televiziju i za, recimo, posao koji vredi 500 eura, on kaže, Marko, imam 100. Ali kaže, BBC-eva je serija predivna. Vanja, ulazimo u studio, rekao, ma okej, bre, Željko, radimo, nema veze. Ulazimo u studio koje je ovoliki. Gluva soba, kao? No, strašno, on tu nešto sedi. Prvo, to napravi, to malo kraljevstvo napravi, mnogo je lepa serija, baš za malu decu BBC-eva rađena. On je meni nešto davao po 5 evra, po 10. Znači, i pozovu meni za BD92 da radimo Kremenka i Kamenka za posao 2000 evra, recimo. I kaže meni, kaže, znaš, gledao sam te, tvoj glas mi odgovara, Ne, ali on kaže, gledao sam te, ja sam odkapirao, pošto ja menio i Banderasa u Mačku čizmama, velike blockbustere. Gledao sam te u Malom kraljestvu, Kralj Čičak, to... Molim? Za onih 100 eura. 100 je donalo 2000. Mislim, hoću ja kažem, to tako u životu te valjda vodi. Ja, pošto i volim da radim, od ovce sam posle stigao ponovo do nekih. Jesi bleo tamo ili si imao tekst pravi? Bleo sam kao ovca, kao dečak sam imao 4 rečenice. A sad ispade da su ispali ovce oni koji nisu prihvatili ovcu. Vidiš ti to kako u životu ispaneš ovan ako nisi ovca. Ako nisi ovca, naravno. Reci mi, aj za ove neke sad koji razmišljaju da se možda bave tvojim poslom na dana. Šta savjetuješ njima? Klinci neki koji govore im sad talentovan si, oće mami i tate nekad nekritički se odnose prema deci. Uvek. Kako sad to deci savjetovati da prepoznaju oni, a ne drugi oko njih? Ja recimo već par godina zadnjih pomožem nekoj deci da upišu. Imam dosta dobar procenat upisivanja deca akademije. Ali ja to ne naplaćujem. Iz dva razloga.
Prvo, što mislim da ako mi je neko nešto dao, ako je neki talent stigao, mislim ja to nemam pravo i tu da naplaćujem. To je prva stvar. Da. A druga stvar je što mi daje slobodu upravo da kaže svoje mišljenje o tome da li neko, po mom mišljenju, jeste za to ili nije. I deca koja su kod mene došla i koje sam ja nekako prihvatio da radim, jesu deca koje su prvo vaspitane i drugo, ja kažem, to je samo jedno mišljenje. No. Ima roditelja kojima sam ja rekao, znate šta, deci ne. Mislim da ovde ne treba gubiti vreme. Naravno, roditelji se naravno ne slažu. A roditelji koji oni kad vode decu u sport, oni misle da moraju budu šampioni. Ali znaš šta mi je varijanta? Nisam dobio ni dinar, tako da ja mogu da kažem, što se mene tiče, ne, ali... Nismo pogrešili. Slobodno idete, platite neka... Na, ja bi stvarno svakom od srca predlažem da sledi svoj san i da proba. Jer na kraju u životu ti bude žao ako nešto nisi probao. Meni je žao što nisam završio nikad violinu da sviram. A svirao sam godinu dana i pobegao sam jer mi je bilo dosadno. I dan danas to neće. Ti je od onih što stavio maramicu ovdje, violinu ovdje. Ne. Da, pa otprilike to. A ne, bio mi je profesor, jedan stariji u Kruševcu još. I ja imam apsolutni sluh i onda sam kao da sviram violinu. Mi je to bilo dosadno. Ja bih pre trčao za loptom, i što je normalno u tim godinama, i gledao devojčice. Ali i danas mi je žao. Žao mi još od juče. Ali hoću ja kažem, neka, treba probati, ništa to nije... Ali treba im reći da nikad nije kasno, ali tvoj slučaj... I to da nikad nije kasno i treba im reći da je to maraton. To nije trka na 100 metara. I to je... Ali je trka sa sobom, pre svega. Uvek. Ja volim planinarenje, to je, ne znam da li to ljudi znaju. Jedan moj prijatelj, dva sporta su vrlo zanimljiva. Svaki sport je borba sam sa sobom. Zato ja volim i tenis. Nemaš fizički kontakt sa protivnikom, a boriš se s njim i sam sa sobom. I kad zanimljivo je, ja i volim da igram amaterski tenis, naravno. Ja kažem, ja bih pobedio Novaka Đokovića. Samo kad bih mogao da se na vreme namestim tajming na njegovu loptu. Ja ga pobeđujem bez problema. I to a nekad ga i pobeđaš, doduše u snu, ali dobro. Ne, ali stvarno je sve tajming, znaš. Da, naravno. U trenutku, ako ti stvarno stigneš na tu loptu, ti mu svaku vraćaš. Problem je on je bez obraza. Problem je što ne možeš da stigneš, ali je to sad moj problem. E, hoću da kažem, to je i planinarenje i golf, recimo. Prvo pravilo golfa je, jedini protivnik ti je teren. Da, ništa. Ti si sam. Ti si sam sa tom nekom. Ili, recimo, i prilagodi svoje znanje sa terenom. Moj prijatelj se penio na Mont Everest, delove Mont Everesta, i em što je to skup sport, ali ima jedno strašno pravilo. Krenu svi, ali nema čekanja. Ako ti zastaneš, zato se i plaćaju te apanaže veće, zato što postoji pomoć koja dolazi po tebe, ali te ja ne pomažem. Ja se borim s planinom. Ja, ti, tvoju borbu s planinom. Ako ne možeš, to je tvoj problem, nije moj. I to jeste surovo, ali je to tako. Ti si imaš, kada pričam o surovim stvarima, ti si imao zaista surovu stvar u životu. Imao si jednu tešku bolest koju si pobedio. A sad govorim iz drugog ugla. Koliko si pomogao mnogim ljudima time što si otvoreno pričao o tome? Jesi ti svesna toga koliko si Ja postanem svesna kad me samo lekari sa prve hiruške gde su... Pa ti oni kažu hvala, ali tako? I oni, ja odem povremeno da igram neki pacijent. Aha. To su borbe, naravno, koje su... I to su trenuci kad čovjek vidi i kad se umira živo do sada i razmišlja... Svašta ti prođe. Ali ima jedna stvar, ja stalno govorim. Jako je važno da čovjek u život ulazi u borbe. Ne može sve bitke da se dobiju. Naravno, nije sve lepo. I ne mogu sve bitke da se dobiju. Ali znaš šta je važno za mene? Da moram se boriš. Nisi se predao. Da. Znaš kako? Kako ti kažem, borio si se, izgubio si. Okej. Može i tako. Ali ja sam skoro imao jedan neverovatan događaj. Jedna moja drugarica je izgubila tu bitku. I ona mi je rekla telefonom, kad više nije ni želela nikog da vidi, rekla mi je telefonom, znaš šta, gubim, znam da gubim, ali ne dam ni minut da se nisam borila. Pa da. I izgubila je. Da. Okej. Okay. Ok. Ne mogu sve bitke se dobiti. Ne dobijaju se sve bitke. Zato ja nisam imao, zato ja jesam u tom smislu, nisam ja, kad su me pitali kako, pa ne postoji drugi način nego da se boriš. Mislim, šta? Da. Imaš da se predaš, ima da se boriš. Predati je najlakše. Nije to nego što si naterao možda i neke mnoge ljude koji ne vode računa o sebi. Ti si pričao stalno koliko je bitna ta prevencija, otići na vreme. Tako to je ono, kao što recimo ova serija, Sero govori o Baba se češlja. Onaj deo kad su pričali o raku dojke u tom delu, to je toliko pokrenulo žena to sa sela. Bravo. To su važne teme. Da. Važne teme jer mislim da ljudima tako treba i plasirati da onda... Mislim da je to zadatak nas, javnih ljudi. Znači, da malo bar probamo da čačnemo.
jer mi smo dosta primitivna sredina u medicinskom smislu, u odnosu prema sebi. Vrlo primitivna. I ono ti ja neće mene, znaš, ono čuveno. Znaš, kod nas i dalje još uvijek jeres ako ideš kod psihologa. Da. To je besmisleno. Toliko je normalno otići i popričati. To je toliko normalno da odeš da popričaš, jer prijatelj ne može da reši tvoje probleme jer on to ne zna. Ne zna kako. On može da te sasluša. Da tebi bude lakše samo onako... Ali razgovor sa prijateljem o problemima je kao kad popiješ lek za bolove. Ali nisi rešio problem. Da, javit će ti sutra. Pa da, prestat će ti boli glava, ali sutra te opet problem će se javiti ponovo. I zato, ako je kod nas to i dalje jeres, onda je također jeres i to, redovne kontrole. Ja sam sad, meni je tata preminuo pre 6 mjeseci od moždanog udara, mogao još da sklopi koju godinu, ali je bio dosta bahat prema svom organizmu. Ali šta hoću da kažem? Taj Goran Tasić koji se bori ovdje u Beogradu za njega i jedan sjajan, on je Dr. House. Da. Neurohirurg je malo u najboljoj formi jer on se bavi cijelim organizmom, ne samo onim svojim delom. On je recimo meni govorio, ajde na skener glave. Imaš dosta predispozicija da može da bude sutra, sad je vreme. Da vidimo da potencijalno ne postoji neki problem. Naravno da sam bio uplašen i naravno da sam se brinuo. I naravno, kad sam ponovo vidio one braunile i ona čude, kako ono, sam sve nešto prošao, te vraćajte, udahnite, izdahnite, prođi. Ali on kaže, evo vidi sad, koliko si se plašio? Pa rekao, pola sata. Da, sad si miran 20 godina. Da. Hoću da kažem, mali strahovi i da se otvorio problem, bolje je rešiti ga na ladno, što bi oni rekli. U stadiju kad možeš da ga rešiš. Pa to, da nije stvar stani pani. I zato mi je drago ako sam ja i svojim primjerom, i što kažete, i serija koja je bila jako uticajna, da mi dajemo svi, ja sam odlazio par puta, desi se na kliniku, odim ja, obilazim ih tamo, i da uđem u sobu i kažem, ajde, šta je ovo na noge lagane, jer kažem, ajde, ova devojka nam je pala, majka non stop plače pored kreveta, treba nam njena energija, treba nam da se probudi, treba nam... Ja sam mnogo puta šetao sa pacijentima po prvoj hiruškoj, da im pokažem kao moje mjesto gdje sam ja stajao. Mislim, lažem. Mislim, stajao sam, ali to nije važno. Važno je da su oni ustali iz kreveta. Da su oni ustali iz kreveta, boli me, pa i mene je bolelo. Mislim, ja stvarno sam šetao ko ludak. Pošto sam morao da primam tih 6 infuzija dnevno, imao sam one katetere, ja sam non stop šetao. Zato što sam znao, ja sam ko Ajkula, ako stanem, ja tonem. A jesi ikada da tada pomislio gotovo sa glumom? Nisam, Vanja. Nisam realno. Možda sam trebao. Pa ne, možda je to bilo logično, ali nisam. Ja ni jednog trenutka nisam ni pomislio da je gotovo sa bilo čim. Ne, naravno, mislio sam na taj umetnički... Pa vidi, ja sam recimo posle mjesec dana prvu predstavu zaigrao. Da. I to je ta bila Let iznad kukavičjeg gnezda, gde su... Taj profesor Peško je strašno verovao u mene i akademik i danas je on sjajan, jedan moj prijatelj. I on je... Ja sam ga pitao kad ja mogu da igram. Pošto je popriličan rez, operacija, onako dosta komplikovana. Tu si stvarno aktivna torba. Da. I to je bila prva predstava koju sam se ja vratio i gde su i cijela je sala je ustala. I ne znam, bijela manda, svi su me gurnuli napred i oni su me malo čuvali kao kolege, naravno nisam baš sve radio. Ali on rekao, vrati se u posao što pre. Jer, naravno, ja sam ta vrsta... Dobro, kad ću se vratiš u show program? Koji si krenuo, koje je bilo, ja znam šta je problem tada bio. Srbija je mala da bi svaki dan imala tako jako ličnost za show program. Tako je. Pa i to je bio tadašnji uslov, tadašnje Fox televizije i tako dalje. Pa, znaš šta, Vanja, danas, recimo, to Ivan dobro radi, Ognjen nešto. Ja, mene ta vrsta forme, takva vrsta forme ne zanima, iskreno. Mislim da je... Mislio sam na dnevni ovaj... Ali nešto, ja sam ranije imao i dalje imam tu neku ideju da... Da smo pričali da se uradi ponovo obraz uz obraz. Da. To je recimo jedna divna forma bila. I koja bila. Ima je dramsku... Ima neku, da. Sad nešto to koja malo raducka na tu temu, ali mislim da to mora mnogo ozbiljnije. Ozbiljnije na nivou predanosti tome da se to... Kažem, ja sad gledam pozorište u kući, ujutro ga zakačim u svigu. I nevjerovatno je da je nešto danas modernije što je rađeno pre koliko je Novak, 40 godina, recimo, ta prvo pozorište. Prvo je rađeno 71. Crno-belo je bilo. E, i da je danas to, a pritom i Novak Kruševljanin. Da. Uzgred bude rečeno. Novak Novaković, inače. Da, Novak Novaković, da. Ja kažem, rekao, kako je moguće su oni bili danas moderni u svakom smislu od nas? I u glumačkom izrazu, i u
I u tekstu. U dramaturgiji, dramatizaciji, svega toga, u kameri. Znaš li ima tu nešto, nevjerojatno, pošto se baviš tim poslom? Da. Ja mislim da danas neka želja da sve bude brza montaža, da to toliko ubija. Ti tamo imaš jednostavno jedan plan, drugi Sigurno. Plan, bitna je reč, taj čovjek Sigurno. Rekao i oči su mnogo važne. Sigurno. Sad gledam neke američke serije koje bitne je, ja više ne znam šta gledam. Tako, da gledam. Tako je, verujem. Neću da gledam, ne znam. Da, jeste. On, praviti dinamiku montažom, a ne pričom. A ne pričom, tako je. I to je u stvari, i to je stvari problem, ali s druge strane, znaš šta je problem kod danas glumaca, recimo? Mi, znaš kao, svi želimo da napravimo sitkome, a niko to ne zna da igra. Niti ko zna to da režira. Da, da. Znaš, ali ima, duše, ima li, ne možeš se reći, na Pinku je bilo Navika panika. Ljubav, Navika panika, Slobina. To ima tu brzinu. To ima tu brzinu i Sloba Šuljagić je jedini imao i taj... I Kuku Vasa. Da se, tako je, to je taj copy-paste. To su jedno te dve, vrlo, vrlo slične. I on je jedini čovjek, a pritom je star čovjek. Mislim, star, ne bi sad uvredio, ali on je... Ja od ovih mladih svih pričam, rekao, kako je moguće televizijskim rediteljima pričam, kako je moguće, rekao, da onda, dramaturzi, recimo, kako je moguće da pet dramaturga ne može da sedne da napravi... Pa, pazi, ja kad sam bio na ovom Košaru televizijskom, smo hteli dramski program, pa kao meni, ajde da raspišem, pa da ja pogledam razne scenarije ovih mladih ljudi. Svi beže od tema koje su ovdašnje životne. Pa čak daju imena junacijima strana imena. Ko da živimo negdje drugo. A mislim da trenutna situacija u kojoj živimo, da nigde nema toliko tema kao trenutno. Kako ne? Kao što je rođeno za satiru, za humor, upravo ovakva vremena. Absolutno. I znaš šta je najgore? Aj to. Nego, postoje dramaturzi, recimo, ti ćeš to bolje znati, jer si pisac, koji su, recimo, sjajni u raspisivanju rečenica. Oni ne mogu da nađu temu. Da, da. Ali su dobri realizatori. Recimo, pri radu Rudolf Plesa, ja sam zamolio Jugovića, taj tekst je u startu imao neke probleme. Ja sam rekao, slušaj, meni ovdje treba rad dramaturga. Da. Rekao, dozvoli mi, ja dovedem Branislava Nedića, koji je, recimo, ja to on zna, koji je jedan od tipova, ne žele se bavi tematski nekim stvarima. Ali ako se dogovorimo šta ćemo pisati, o čemu se tu radi, znači, on to raspisuje, znači, Vanja fantastično. On je profesionalan, znači... Iz likova raspisuje tačno ono što ja ne bi znao. Da, da. Niti bi se ja time bavio. I onda mi je žao, rekao, što ti, ako ja imam ideju kao dramaturg, a ne znam baš da raspišem dijaloške scene, to je isto velika mudrost, to nije lako. Što se vas trojica, četvorica ne sjednete napraviti? Evo šta je problem filma našeg sada? Čekaju 10 godina da dođe do para za film i onda uzme svoj scenario. Koji on režira, on je pisao. On je dijalog i ostalo. Jedan od posljednjih filmova naših u kojima ti je ta špica toliko duga, su Lepa sta lepo. Jeste, i to si ti naravno... Četiri ko scenarica su tamo. Znači, krenulo je od ideje, pa prve verzije scenarija, pa dramaturg i onda poslije dva... I zato je to Vanja film koji postoji i dan danas i postojeće uvijek. Da, da. Tematski, dramaturški, filmski jezikom napisano, drugo, filmski jezik, pozorišni jezik, su diametralno suprotno različiti jezik. I televizijski, opet treći koji je između. Tako je. I onda je to, ja sam uvijek to, znaš kako je, idi kod automehaniča da zameniš ulje u auto. Kaže, pa neću da menjam sam. Kada mene žena počne, kada promeni, neću, postoji majstor. Moj majstor. Ima neko ko zna to. Koji treba u ostalom da mu dam pare. Dobro. Kako ti gledaš? Reci ti meni kako izlaziš na kraj sa ženama. Pošto to je glumce stalno juri. Obično one izađu na kraj sa mnom, pošto me oteraju, pa one završe, one kraj sa mnom naprave. Dobro, imam sad jednu, još uvijek jednu koja me baš dosta trpi, ali ja mislim da je ona... Je li to fama da glumce jure žene ili... Pa mene ne jure, možda nisam dobro. A ne, možeš ti brz, znaš. Možda se ja brz, pa nemoj da nam stigu. Ne okrećeš se, ali tako? Da, dobro. A kakvo iskustvo neuspjelog braka, recimo? Šta čovjek izvuče od toga? Pa izvuče pamet. Zato što, pa ne, zvuči pamet da jednom probuje, da nema potrebe više. A nema tako, je. Šalim se. Ne, pa zanimljivo je, jako je važno da ljudi shvate da ništa u životu nije konačno i ništa ne mora da traje večito. Prvo, život ne traje večito. I jako večito. Je bitno da onaj s kim si bio nije ti neprijatelj. Apsolutno. Recimo, moja bivša žena i ja smo bi dalje u super odnosima. Dobro je, mislim, ne znam, mi nismo imali dece, možda bi to pravilo, možda i ne bi neke probleme. Da. Ali je stvarno to pamtim kao jedan dobar period mog života i kao jedan period života i to je tako. Mislim iskreno da ne bi danas ni ja bio niti ona to što jesmo. Da niste bili zajedno. Da, ili da smo ostali duže zajedno. Znači, jer a i da niste probili taj deo života zajedno. Tako je. I desi se da ljudi međusobno kad su u nekim tako važnim odnosima onda krenu da gube sebe. I mislim da smo mi krenuli mnogo da gubimo sebe, što nije dobro. Jer onda, ako nemaš sebe, ti nemaš ništa. Tako da, eto, u tom kontekstu je to zanimljivo. Danas, ja sam mnogo više imao
prijatelj, žene vole da budu u mom društvu, vjerojatno zato što smatram je bezopasnim. Ali, ali interesuje me ta tvoja vedrina. Jesi ti uvek takav? Ja ti još nisam vidio namrštav ni u javnom životu, ni ovako. Pričao si da si bio malo osobenjak kao klinac. Pa ne, znaš što, ja odem kući pa se zatvorim, znaš. I možda je zato... imam ja svoje ventile, moja neka samoća meni puni ovaj moj osmeh kasnije. Mm-hmm. Mislim, nekako, možda me malo i ta operacija promenila još na bolje, zato što Pera Kralj, pokojni, je rekao da glumac svakom ulogom postaje bolji čovjek. I to jeste dobra. Je li istina? Pa jeste. Gluma je psihoanaliza jako dobra. Ali vidiš, ti si jedan od rednih, u stvari nisi. Sada već je ova mlađa generacija malo to drugačije radi. Jedno vrijeme smo imali glumce koji kad se pojavljuju, vidiš da su to delovi tekstova koje govore na sceni. I vidiš u stvari da te lažu. Da. To ima dosta među glumcima. A verovatno da. Žive tuđe, počinju da žive tuđe živote žive. I malo tu krenu. malo fijuka. Malo fijuka, da. To ima više preko. Sad, kako gledaš generaciju ovih novih koji su se pojavili sa filmima koje je radio Bijela, sad je postao... Montevideo je jedan, bilo mi mnogo drago da sam učestvovao u jednom projektu koji je najvažniji sigurno projekat u zadnjih 30 godina koji se desio i koji će se desiti. Da, sigurno. I pogotovo što je uspešan. I drugo, hvala Bogu da nismo kao Srbi prljavi, ružni i zli. Doduše, ti si tamo Jevrej. Ja sam tamo Jevrej, tamo ja nisam Srbi. I to si jajan Jevrej. I to je jedan koji pomaže. Sa srpskim duhom. Sa srpskim duhom, da. To je prva stvar. Ne, odmah zastavljam kad sam ovo rekao srpskim duhom. Jevreji su bili u Beogradu drugi po broju nacija pred drugi svjetski rat. Eto, da. I to su ljudi koji su toliko ostavili zajedno i sa belim Rusima koji su došli. Oni su ostavili najdublji trag u kulturnom životu Beograda. I to je prava šteta za ovaj grad i za ovu zemlju, ono što se dogodilo drugi svjetski rat. Jer ja kažem, mi kad smo bijeli, ja pričali o tom Isaku Hasu, upravo je negde ta negde tematika bila gde on je imao te negde informacije, gde sam i ja želeo, u ostalom, da taj čovjek bude stvarno asimiliran. Zapravo oni jesu strašno asimilirani u svakoj zajednici u kojoj su i verovatno... Ali ostaju svoji, to je što je. Ostaju svoji. I što je stvari... I zato su velika nacija. Što je stvari dobro. Jer niko od nas se događa često ovi... Kad ode neki Srbin, recimo u Ameriku, kaže neću, pa ostane malo duže i onda kaže neću se družiti sa Srbima koji dolaze. Što je strašno, što je glupost. Ali moram ti reći, juče sam gledao, kad god se ovo bude emitovalo, znači da smo juče bila Liga šampiona, Barcelona-Bayern. Sad, stvarno to što ja u Barceloni imam kuma koji živi, često sam tamo i tako dalje. Ja sam juče razmišljao i uhvatio jedan pogled tog jednog od trenutno najvećih, možda i ikad najvećih igrača planete, Mesija. Poluvreme je bilo 0-0 i on stoji u onom, za drugo poluvreme izlazi. I ja tačno vidim, pošto je Barcelona bila poprilično nemoćna u prvom poluvremenu, ja vidim čoveka, pošto je to zajednički sport, koji je lider, vidim ga da nema rešenja. Mislim, vidim, ja sad to malo namaštavam sam za sebe, sedim kod kuće i juče sam i gledam to. I vidim ga da nema rešenja. On ne zna kako da pokrene Vanju, Marka, bilo koga. On ne zna. Treba ekipu da pokrene, u njega svi gledaju. I šta se desi? Kakva snaga čoveka? Ja sam čak i objavio na društvenim medijima, ja to ne radim, da i oni Novak imaju, ja se njima divim. A po psihoanalize, uloge i svega, kako je moguće da neko nađe snage u bezdanđu? Zato je najveći. Zato su veliki. Zato su veliki. On je dao drugi gol desnu nogu. I na maestralan način, svi kažu levo. A ovaj ga je očekivao da će mora da krene u levo i izlomio ga. Pritom, sa jednim od najboljih timova sveta. Nije on igrao protiv našeg Partizana, pa da kažeš demonstracija sile. Da. Ne. I ja ću da kažem, gluma jeste psihoanaliza i svakom tom nekom ulogom, znaš šta, lepo je to kada možeš da daješ emocije na sceni, a da budeš u safe zoni. Znači, možeš da plačeš, a niko... A ti uvijek kažeš da si plakao zbog uloge, a možeš da si plakao zato što je život stigao, znaš. Dega, ovo je interesantno da si pomenuo malo pre Mesija. Vidio si njegovu radost i Neymara, dva najskuplja čoveka trenutno na planeti. Ko dva klinca u obdaništu su se valjali. Dakle, dok postoji ta radost i želja da pobeđuješ, ti si veliki. Ista je stvar za glumu. I za bilo koji posao. Ne znam da li znaš, da li znam gledoci, ja znam tu da je Messi prvi svoj ugovor i jedini sa Barcelonom potpisao na salveti. To je tamo pričao, jer on je bio njihovo dete, ne znam, doveden iz Argentine. Doveli su ga izbog rasta, tako dalje. Znači, on je već bio u Barceloni i kad je prvi ugovor, taj neki, on je bukvalno na salveti u kafani.
da, ja ću biti igrač u Barcelona. Ima to moj kum koji živi tamo, imaju taj snimke, imaju te. I to je jedini ugovor. Ne, ali sad moramo kažemo još nešto, da je to patentirao naš čovjek. Je li tako? Đura Jakšić nije imao da plati račun u kafani. Ovo je rekao, napiši pesmu i napisao je pesmu. Stvarno? I ovaj Kamen zemlje Srbije napisao na salveti uredniku. Izvolite. Izvolite, ovaj platio večer u društvu i svima ostalima. Kako? Nisam znao. Fantastično. Da znaš da je... Bravo. Evo ovako. Bravo. Ja volim ljudima poklonim knjige. Dobro. Meni se nedavno pojavila knjiga sa 4 romana objavljena 90. godina. To su znači Lepa se lepo gore, isti događaj na skoro rađeno ovo. Druga je Ratna sreća, dakle onima koji su otišli u rat kao golje, vratili se kao bogataši i sad rade život po ratnim principima. Treći zadatak Belog priča o drogi, Crvena kibla je u stvari priča o nuklearnom otpadu. Mi smo postali ne ona kibla u kojoj se drži šampanjac, nažalost, zatvorka kibla u koju ubacuju istrošene političare, istrošene tehnologije. Ili ona kibla u kojoj su u srednjem veku ljudi pljuvali. To je ta kibla. To je ta kibla. Skupio za zimnicu. Da, dobro. Ovako, prvo, hvala ti veliko, Marko, što si bio moj gost. I nadam se da smo pričali o nekim stvarima o kojima te manje pije. Vjerojatno svi vole ti čačkaju po životu. Da li si bio vamo, da li si bio namo, šta mislite o ovome ili onome? Vanjiška, meni je drago da imam prilike da popričam s jednim pametnim čovjekom i široko obrazovanim kao što si ti. To je prva stvar. Druga stvar, ja imam jedno samo pravilo u svom životu, a to je da uvek idem na mjesta gdje ja hoću. Ovdje sam vrlo rado došao i drago mi je da si me ugostio ovako i nadam se da će, kako beše, stub... A stup ljubavi. Stup ljubavi. Sad mnogo rakija, nadam se kad se ugase kamere da ćemo imati prilike da probamo jedno. Da probamo jedno od njih. Što bi rekli, u to ime sve dozvoljeno. U to ime, deco živjeli sa vodom, a mi idemo na stup ljubavi. To je bio Marko Živić, poštovani gledalci, doviđenja. Nadam se naredni put neko isto ovako interesantan i bar ženstveni od mene i njega. Vreme je da malo dođe i neko žensko. Sa dužom kosom. Živjeli. Poštovani gledaoci, ova emisija Reč više, ja sam Vanja Bulić, uvijek vam kažem dobar dan, dobro jutro, dobro večer, ne znam u kojem delu sveta gledate, pa da ne ispadne ne razaznaje vreme dana ili noći, jel tako? Moj gost, Marko Živić, glumac. Marko, ti si režiser? Sve sam. Ja želim da kažem i doviđenja, a to je valjda isto koja god je vremenska zona. A, to je odlično, pa kažeš doviđenja. Ili ovo, poštovani gledalci, zdravo. To si, onda si to, zdravo, je. Zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo, Vanja, mnogo ali mi je moram, drago, drago gledao, mi je da sam tu. Gledao sam tvoj prvenac, rediteljski u Velikom pozorištu, je li tako? Da. Kakav je to osjećaj sad, reditelj? Prvo, su te mnogo nagovarali ili si to ti dugo i razmišljao da budeš na dalje reditelj? Nisam puno razmišljao, ja spadam u grupu glumaca koji tako. Voliš da se predaš rediteljima? Pomažu rediteljima u rješenju. Ozbiljno? Da, ja sam takav. Izvini, znaš što je tako Željko Obradović, kada znali su da će biti veliki trener, je uvek u time-outima više pričao od reditelja? Moram ti reći jednu vrlo zanimljivu stvar. Juče sedim sa prijateljima i pominjam Željka Obradovića, koji je ponovo potpisao jedan veliki, važan ugovor sa Fenerbahčom, koga je zapravo doveo u sad u Final Four. I to je recimo istorijski uspjeh tog kluba. I baš pominju neki basketaši njega i kažu nevjerovatno koliko je veliki ugovor potpisao i koliko je to odavno zaslužio. Vanja, hvala ti na poređenju sa Željkom. Daj Bože da ja potpišem desetinu tog ugovora i da se... Sa svojim pozorištem. Sa svojim pozorištem. Da se, da, i da se bavim. Ne, da, ja spadam u... Da, ja sam tip koji kad radim pokušavam da mislim i o celini, ne samo o svom delu. Nisi jedan glumaca koji pojedu ove ostale. Čujem da su to za Batu Stojković imali su muku s njim. Pa, znaš šta, ja sam Batu poznao, nismo igrali. Muka na sceni je bila s njim. Da, pa kažu da nije dozvoljavao da mlad glumac prođe ispred njega na sceni. Ne znam, ja shvatam pozorištem jednim zajedničkim činom. I to je, što je partner bolji, ti si bolji. I to je uvijek. Shvataš je život, što je najbitnije. Ja mislim da, nikako da nađem partnera koji je bolji od mene. Ne, šalim se. Da, ali da. I onda sam ja spletom okolnosti, postoje glumci sjajni realizatori i postoje glumci koji su i autori. Da. Ja nekako spadam u tu grupu ljudi koji više razmišljaju o celini i ne samo o svom delu. I onda sam nekako spletom okolnosti je došlo do toga da ja izrežem tu predstavu koja je Rulet ples Aleksandra Jugovića. Ja pa Aleksandra Jugovića, našeg pisa, znam relativno dobro. A čovjek koji se bavi politikom, poslanik je u radu? Da, on je Vukovo dete iz SPO-a je i verovatno od Vuka Draškovića. Onda ne liči na Vuka. I ne liči na Vuka malo zbog kose. I onda tako, Vanja, spletom okolnosti mi stigramo do te ideje da ja sedem sa druge strane. Kakav je osjećaj? Pa moram ti reći iskreno, kad se završio ceo proces, ja sam imao samo jedan cilj u svojoj glavi, pored toga da ispričamo jednu melodramsku priču
jer to je jedan žan koji mene inače u životu zanima. Imao sam osjećaj, zadatak samo u glavi mi je bilo da glumci mi se smeju na prvoj probi i na posljednjoj. I da uživaju u svemu tome. I uspio sam. Da se smeju tebe ili ove? Smeju se i meni i procesu, ali je moj zadatak bio kao jednog dobrog trenera da formiram i da držim tim. A publika uživa, to je najvažnije. To uživa se publika i znaš šta je još jedna stvar? A kad se desila premijera, kao onako kad ti dete krene na fakultet. Gotovo, više nemaš nikakvu kontrolu nad njim. Više. I ja sam obilazio par puta predstavu i onda u stvari shvatim... Jesi ono se ishodljivo ulaziš? Da, pa ne, oni me znaju da sam tu i onda shvatim u stvari da je to mene najviše nerviralo kad sam glumac. Da ti je reditelj. Tu nešto dolazi pa gleda, pa kao nisi nešto bio. I onda sam rekao, Marko, to više nije tvoje. To je sad njihovo. I lepo je. Lepo je, lepo iskustvo, očigledno je dobar rezultat. A šta vi se čovjek istroši u tome ili dok radi glumač? Pa kako da ti kažem, dobro je pitanje. Ja sam čovjek koji uvijek daje svoj maksimum i u jednoj i drugoj priči. Ja se uvijek potrošim. Da. Ovdje sam se dosta potrošio. U stvari, ovdje smo tražili... Lepo je kad imaš mogućnosti i taj materijal da stvarno kopkaš po nekim istinama koje su to melodramske, koje su istinite. Pozorište jedino ne smije da bude dosadno. Kao ni knjiga, kao ni bilo što. To je prvi i osnovni zadatak. Jer ako je to dosadno, a drugi zadatak da ima istinu. Ako pogodiš bar... jedan divan reditelj stari mi je rekao, znaš Marko, kad režiraš predstavu, ako postoje dve scene koje ti voliš, ta predstava je uspjela. Da. U ovoj predstavi od ne znam, ima malo više scena. 16 scena ima jedno bar pet koje ja volim lično i kojima bi volio da glumim. I aha, to je onda meni dokaz. Znači, ja tako Vanja i poslove gledam. Ja gledam poslove, ja sam ljubomoran na dobre poslove ako nisam u toj priči. Da. Ne zato kako je neki kolega uradio, nego baš bih volio da glumim u tom nekom filmu. I ima jedno par filmova koje bih volio da sam glumio, a nisam. Zato što ga bih... Recimo u Komu. Da, recimo Pacina sam. Ima dobra priča za Pacina. Al Pacina. Da, ima dobra priča za Pacina. Ja sam igrao u par tih italijanskih produkcija, u stvari u više čak imam, pretom okolnosti u Raju imamo neku kao svog menadžera. Ali to nije ni važno, pošto ja kao taj italijanski tip. Ja sam tada igrao u jednom filmu, italijanskom, moj partner je bio jedna dobra italijanska veličina koja je recimo od Durango nekog Pecedusa. Da li je žensko, znači muško je rod. Bio je vrlo skeptičan kad sam ja trebao da igram, pošto je to dosta velika uloga bila. Ja sam neki kao neki ovaj kriminalac koji je dupli igra i za policiju igrao i on je taj policajac. I par scena mi imamo, više od par. Ja naravno igram na engleskom. On inače sve nahuju. Zašto je dobro priča o njemu? Na kraju mi se s prijateljima i postanemo dobri prijatelji, čak sam ja u Rimu i obišao. I on mi kaže, imaš pogled Al Pacina? Ja kažem, hvala. Ne, kaže, ja kaže, Pacina dobro poznajem. Ja rekao, blago vama, kad ste imali tu sreću. Ne, kaže, nisi mi pogrešno si me razumeo. Ja Pacina poznajem bolje nego svoju ženu. Ja ga nahujem već 20 godina u Italiji. On je glas Pacina u Italiji. On ga, jer oni sve nahuju. Kaže, gledao sam Pacina više nego svoju ženu u ovih 20 godina. Pa vero. Tako da je onda, rekao, jer sam mislio da se poznaju, a u stvari samo se poznaju preko nahovanja. Ali ova predstava, nećemo zamorati gledati svoje ime, ima toliko nekih živih rešenja, onih brzih ulazaka, izlazaka, tačno kakav si ti u životu. Kakav si bio dok si vodio i show svoj na Fox? Ja mislim, Vanja, da mi mnogo brzo živimo i da pozorište je dosta staromodno. Mislim da pozorište treba da... Pozorište nije ono stati pa... Pa može i tako, ali to dosadno. Onda možda žmuriš i onda je to radio drama. Onda je radio drama, da ima velikih... Nažalost, pozorište sad se vodi na... Meni je drago kad mi kažu za tu predstavu da su glumci sjajni. I to jeste deo reditelja, rediteljskog zadatka. Da izvuče, prvo da napravi dobar casting, pa je da izvuče od njih maksimum. Od njih maksimum, znaš. Jer ti sad, mi sve neke dobre, važne filmove ili neke pozorišne predstave, ja sam imao prilike da u Sloveniji gledam predstave, da u regionu. Ja se trudim da odem da čapnem gdje god mogu. Ne zato, i naravno gledao sam mnogo gorih predstava nego što mi imamo, ali i na lošem se uči, jel? Naravno. Mislim da čovjek danas nema vremena da provodi vreme u gubljenju vremena. I zato je ta predstava u nameri da bude... Bora Dugić je, recimo, zanimljivo. To je dobra priča za tu predstavu. Bora Dugić je prijatelj Aleksandra Jugovića i mi smo svi dosta... Bora Dugić, da, to je Bora Dugić, naravno, ono... I on je potpuno doneo muziku koja ne pripada toj predstavi. Ali funkcioniš? Ali vidi, ne ovo što si ti čuo. Dobro. I ja, Bora je donao neke frule i ja gledam i kažem, Boro, ovo nije ta priča. Meni ne treba Južna Srbija. Ili Srbija, meni treba New York. Kažu, šta? Rekao, New York. Ljut.
rekao, kako sad odbiti, kako reći Bori Dugiću nešto? Ipak sam ja na poziciji da odlučujem. Ba, naravno, takva je raspodala snaga. Ali po ovoj priča fantastično, ovo Bori Dugić. On kaže, čekaj, pa da li ti je melodija dobra? Pa rekao, da, ali instrument nije dobar. I on kaže, okej. Okej, daj mi dva dana. Rekao, okej. I za dva dana Vanja, on donese ono što je potpuno van njegovog habitusa, sa istom melodijom, sa drugačijim aranžmanima, sa Slobom i Radio, on napravi New York. I ja sam rekao, Boro, i on je meni rekao, kaže, vidi, sine, mnogo sam te mrzeo, nisam ti verovao. I ja rekao, znam. Rekao, Boro, izvini, ja nisam mogao ono da pustim, ali ti vidiš koji je to iskorak. On, njegov sin, inače, Bore Dugića, je sjajan muzički producent u New Yorku, baš radi. Aha, aha. I on mu kaže, poslaću sinu. Poslaću sinu. I on je to potvrdio da je to jedan dobar vibe onoga što smo mi hteli. I, ovaj, i dobro je da i Bora Dugić, jedan čovjek koji je imao ima stvarno veoma važnu veliki svetsku, umetnik. Svetsku slavu. Ne samo muzički, nego umetnik. Jeste, veliku, i on je shvatio, kaže, nešto sam sine naučio. Rekao, Boro, častni ručak. Dobro. A jesi ti mislio ćeš biti glumac kad si bio klinac? Jesi bio ono, evo sad će nama Marko pa te popu na stolicu da ti deklamuješ ili si bio... Nisam bio, bio sam... Bio ti si proiz umetničke porodice, da, tvoj otac je slikar. Moj otac je slikar, on je bio magister arhitekture i slikar. Sestra mi je završila književnost, objavila 4-5 zbirki pesama i radi u lekturi i korekturi i spada u jednu od, možda pet, to sam jako ponosan, pet naših važnih ljudi koji se bave pravopisom i našim jezikom. Reći ime i prezime. Da, Nevena Čović, ona je sad u Službenom glasniku, ona je ovaj, važna figura, ceo taj tim Službenog glasnika trenutno radi jako, jako, jako važne i dobre poslove. I, tako da negde jesam, ali nisam bio taj klinac koga su terali da recituje. A kako se to dojavilo u tebe? Pa, ja, spletom okolnosti, ja sam recimo i dan danas, recimo ja dosta volim da budem sam. Znaš, ja sam se i kog klinac sam kako igrao, to znaš. Rekao? Da, sam igrao. A si izmišljao igre zbog toga? Sve sam, da. I onda sam nekako, šta se desi, mi porodično, ja sam imao tad 12 godina, moja sestra isto završila tu srednju muzičku školu, i ona napravi Vanja dve neke kompozicije koje ja otpevam i mi pošaljemo tadašnji Zagreb na festival Jugoslovenskog dečijeg konkursa pesme. Dobro. I od 300, ne znam koliko radova, naše dve uđu, njene obe pesme uđu u finalnih 12. Što je bio, ono, to je vratno neverovatan uspeh, zato što iz nekog Kruševca, ja se sećam, i sedem u voz porodično, idem u Zagreb. Gde pile se, čoveče, već gde? Pile se već, u Čičevcu se već pile kolje, vadi. A poenta priče je da u dvorani za neke mlađe gledalce koji danas i ne znaju, Vatoslav Visinski, to je njihov Sava centar, jel? Program je vodio Oliver Mlakar. I bio je onako veliki festival. Veliki festival i mi dobijemo prvu nagradu. Ozbiljno? Da. Čekaj, ti si potpisnik? Ja sam pevao. Prvo sam, rekli su mi po propozicijama festivala, mogu da Marko Orešković, neki hor je bio iza. Mislim, onako, baš veliki dečiji festival. I ja sam trebao da pevam jednu pesmu. I onda kad su mene Silvije Glomjević, dirigent, i Oliver Mlakar, velika imena, kad su oni mene čuli kako ja pevam tu jednu pesmu, onda su rekli, ja što treba pevao dve? Ja sam nastupao sa obe pesme. Bio si konkurencija sam sebi u stvari posto. Da, posto sam konkurencija sam sebi. To je veći problem onda. I da, i zanimljivo je, to Lisinski ne zna koliko ima 2000 ljudi, to je recimo bio moj prvi javni nastup. I ja se sećam i znamo da smo pobedili. I postoje neki veliki zvučnici i sad ja ovako gledam. Moji su snimali tad na malom kasetofonu. Da, ceo, da, snimali to ono... Da, ne može, znaš, nismo. Ja sam čak sad, skoro sam gostovali u Kerempuhu i sa Vinkom Brešanom sam gostovao na radio televiziji, odnosno Hrvatskoj televiziji. I tražio sam da probaju da mi nađu taj snimak, pošto to televizija naravno tadašnja snimala. I obećali su mi da će naći taj snimak jer bi volao to da imam. Eto, to je moj prvi veliki dobro, nastup. A dobro, kako je to, je li ti tada imao, osjetio to šta znači publika? Ta magija, pa, verovatno, magija sa scenom, možda toga nisi svestan. Nisam bio verovatno tad svestan, nisam možda ni sad, ali sam shvatio, ja sam govorio u jednom intervju koji su pitali da li bi volao da bude, šta bi radio kad bi bio nevidljiv. to je dobro pitanje. I to je dobro pitanje, ja bih rekao da bi bio duboko nesrećan. Jer mislim da sve javne ličnosti u nama, u životima, u porivu stoji da budemo vidljivi. Dobro. I onda ili bar primećeni. Ili bar primećeni. Znaš, i onda, a ti si naravno, ja kažem kad sam ja to kao
gluma, pa krećeš, pa sve. I onda kad se pojavljaš tako na tim nekim događajima, i onda te prvo nerviraš što nikog ne zanimaš. Niko te ne slika, druge slike, a ti sediš ko budala, stojiš. Dobro. E, onda kreću da te slikaju i ono ti raste samopouzdanje. Onda počne ti smeta što te slikaju. E, a to je treća faza. To je treća faza. Jesi li ušao u njoj? Jesam. Ozbiljno? Jesam, jesam. Pa, a čekaj da to nije onda, da nije prerano, da je malo potrebno. Da nije malo prerano. Pa moguće da jeste, ali nekako... možda ponovo ulazim u onu fazu kad sam bio mali da se igram sam. I zato je možda ta igra sa režijom jeste bila deo mog pokušaj. Divno je kad moraš da odgovaraš na pitanje na koje ne znaš odgovore. ali to znaš, ali oni ti veruju sve ovi, zato što ti je Marko Živić. Da, ne, verovali su mi zato što sam bio fair prema njima. E, sad mi kažeš, šta su tvoje misli da ćeš biti? Pa ja kad sam upisao glumu u Novom Sadu, pošto u Beogradu, ja sam prvo pokušavao sa 18 godina, pa sam u Beogradu pao, pa sam otišao u vojsku, pa sam upisao novinarstvo i studirao 3 godine novinarstvo. Ozbiljno, politička nauka. Da. I onda sam spletom okolnosti otišao u Novi Sad, kao ajde, glum, ajde, ponovo. I drugar koji me odveo tamo, ja sam upisao.